sviđaju mi se hibridi. Svi mi se sviđaju hibridi, najviše mi se sviđa taj 0710. Mi se sviđa i 9300, meni. Za prinose što se tiče od 10 do 12 tona, toliko očekujem i ja. Ja svoje hibride još nisam skido. Očekujem isto od 10 do 12 tona po hektaru. Moglo bi biti malo bolje, negde bilo više kiše, negde bilo manje. I tako da nadam se preko oko 12 tona da će imati po hektaru kukuruza. Zadovoljavajuće za ovu godinu i za naše podneblje, mislim da su to super, super hibridi. I super i hibridi i prinosi za naše podneblje. Koliko sam čuo što su ljudi skidali po selu, uglavnom su imali tu 6 do 7 tona su imali po katastarskom jutru. Što je opet ono, 10 do 12 tona po hektaru, zavisi koji deo atara, pošto imamo različitu zemlju. Negde je bolja zemlja, negde je malo lošija zemlja, tako da, ali na kukuruzu sad niko nije žalio da je imao slabe prinose. Sviđa mi se i kako izgledaju, kako niču, kako imaju ovaj klijavost, kako rastu, lako se skidaju, brzo otpuštaju vlagu. Mislim, stvarno mi sviđa, ništa drugo ni ne sijem osim pionira. Sijem, znači, te grupe zrenja od 400 do 600. Ja uvek idem na veći prinos i da bude i vlaga možda malo veća, ali da idem na maksimalni prinos. Hibride koje ću sijet, pa vidjet ću po mojim njivama sad. Ja ću opet sijati, ja uvek sijem nešto što mi je najbolji prinos i onda nešto da... Ja volim da eksperimentišem, stavim nove hibride ako nešto izađe od pionira, isto po preporuci. Tako da ja volim da eksperimentišem i sa gustinom setve i sa tim što je novo, ja volim sve probati, tako da uvek sijem tako nešto novo. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati. Sa novog portala Vreba, savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.